Oktobar je mjesec kada posebnu pažnju posvećujemo borbi protiv raka dojke. U našoj zemlji je rak dojke maligni tumor od kog žene najviše obolevaju i umiru i ta statistika je neumoljiva. Tu je da upozori i osvesti, ali ništa bolje ne osvešćuje kao pozitivan primjer svih hrabrih žena koje su posle suočavanja s dijagnozom odlučile da ne odustaju. Teuta Aslani-Đurđević je jedna od njih. Za 11 meseci Teuta je 2 puta operisala rak i jednom prilikom je izjavila: znala sam da ću ozdraviti. Da li je ta vera u sebe ono što je ključno u toj borbi, to će nam upravo reći Teuta. Ona je naša današnja prečica do zdravlja. Dobar dan, dobrodošli Teuta. Bolje vas našla. I hvala vam na tom osmehu i na toj pozitivi koju ste uneli u naš studio, iako ste, moram da kažem, ustali rano. Ustala sam rano, jeste. Da, i sve obaveze završili i došli ovdje da malo popričamo. Ajde ukratko, znaju ljudi za vas, ali da opišemo vaš put, kako je tekao. Sve je krenulo do 2020. Moj put kroz kancer. Kroz kancer i da biste došli do tog sad osmeha koji je fantastičan. Pa zapravo, mislim, ja nemam drugi izbor. Ja kažem, ja nemam luksuz. Imam 2 mala deteta, imam supruga, imam posao, imam divne đake. Mislim, ja nemam taj luksuz najpre zbog dece i zbog supruga da legnem u krevet i kao nešto tu lamentiram. To nemam. Mislim, svaka čast nekome koji ima taj luksuz, ja nemam. Tako da, pa mislim, taj put je počeo pre 3 godine. Da, ja to sad ovako kad se vratim unazad, nekako mi je baš puno. Jer tada su deca bila mala, a sada su ovog septembra krenuli u školu. To je meni, znači, kao u te 3 godine ceo jedan život, neki drugi paralelni. Ja kažem, ja sad zapravo, ja i dalje živim taj paralelni život. Mislim, to nije definitivno. Mislim, ili sam ja sebe možda ubedila da je ovo sad bolji život nego onaj pre, zato što, mislim, crpim neku ludačku energiju, ne znam, mislim, zapravo pumpam samu sebe, a onda i ostale, mislim, ubeđujem, jer zapravo znam da će sve biti u redu, jer opet kažem, nemam luksuz da ne bude. Da, i mora tako da ta pozitiva. Da se vratimo na tu 2020. rekli ste, čitala sam u jednom od vaših intervjua, tog dana kada je ta dijagnoza zapravo došla do mene, ta strašna dijagnoza i da rezultati nikako nisu dobri, bio je idilično lep dan. Jest. I kako ste podneli sve to? Znamo da najčešće ono o što se žene zapravo sapliću jeste upravo ta teška dijagnoza. Mi smo bili u Topčideru kada je mene, hvala Bogu, imala sam drugaricu, pozdrav za Jecu, drugaricu insajderku, koja je ranije radila na Institutu za onkologiju i radiologiju, i ona me je pozvala da mi kaže, zapravo, ona je mene, javila sam se ćao, ona je rekla ćao, gde si? Kako me je pitala, kojim tonom gde si? Ja sam znala da je to. Kao da je maligno, da je katastrofa, da će biti hemo, da će biti radikalna mastektomija i tako dalje. Mislim, sve što ide i sećam se samo, ja uopšte ne, u stvari, mislim, sećam se kroz maglu da smo suprug i ja i deca, bili smo u Topčideru, mislim, igrali su se, pecali neke njihove izmišljene ribice po onom potočiću. I mi smo ušli u auto i ja uopšte ne znam kako se mi nismo slupali usput. Mi smo se gledali ovako kao, mislim, ja sam sve vrijeme mislila da je neka greška. Da su zamenjeni rezultati. I to vrlo često žene zapravo misle da... Da, to ste rekli. Ma nema šanse, pa nije to kako. Kad ste napipali kvržicu, rekli ste niste odmah otišli kod lekara, mislili ste da će to da prođe samo od sebe. Ali moram tu da pohvalim samu sebe, mnogo sam bolja od mnogih mojih drugarica sada, koje i kada nešto napipaju, sve nešto misle kao, ma ipak nije, i čekaju one, boga mi, onako, po 5-6 meseci i duše. I zato ste vi tu da tom svojom borbom osvešćujete sve nas i to vrlo radite punog srca i na društvenim mrežama, stalno podsjećate koliko su važni ti preventivni pregledi. Ja moram da kažem, mislim, sve je to hi, ali druga strana medalje je da je situacija vrlo kritična. Sada su sve mlađe i mlađe žene oboljevaju. Ne bira. Znači, ne bira. Mlade žene su na hemoterapiji. Ja se sećam kada sam završavala moju hemoterapiju, mislim, na toj poslednjoj, da su sedele u toj sali za hemo 2 devojke, daj Bože da su imale 25 godina. Znači, onako, baš je kritično stanje.
I to, mislim, žene, evo, mislim, ja sam čitav život bila zdrava žena, nisam bila, ja kažem, neka kilavica, ali prosto ne bira, ne znam. Da, i to ste između ostalog govorili da obično kažu da rak ide po ženskoj liniji, da vi sumnjate... Više i to nema veze. Više i to nema veze. Ali ono što je najvažnije jeste kada se i dogodi da... Ma ti preventivni pregledi su zapravo i samo pregled bi trebalo žene da rade jednom mesečno, pa sve i da ne znaju kako da ga obave kod kuće, bolje da ga rade, mislim, nego da ga uopšte ne rade. Kako bi se otkrilo u najranijoj fazi, onda je to... Mislim, ja sam samo pregledom otkrila. Taj samo pregled je jako bitan. Ili, ako ne znaju, onda jednom u godinu dana ultrazvuk, mislim, spašava život. Da. Radi se o tome da se žene plaše kao jao, bolje da ne odem, jer ako odem, sigurno će mi nešto naći. Evo ja podižem dva prsta, ja inače tako gledam na lekare i to nije uopšte dobro. Jer meni moj hirurg kaže šta god da je, rešit ćemo. Da. Mislim, rešit ćemo. Ali mora da se javimo na vreme. Da se vratimo na samu tu borbu i ono što mnogi tada osete, to je neopisivi strah. Mnogi toliko potonu da odmah pomisle gotovo. To je to. Dobio sam rok trajanja. Ma ja sam se... Kako ste se vi borili? Eto, dvoje dece i borba da dobijete njih je posebno važno da se naglasi. Oni su došli putem vantelesne oplodnje. I da li je upravo ta borba, jer dosta toga jedna majka, buduća majka je trebalo da uradi. I ja negde mislim da je bila jako rizična trudnoća. Oni su posle bili u inkubatoru. To je sve bilo jako traumatično. I ja negde, pritom, zapravo suprug i ja smo odahnuli tek kad su oni napunili 3 godine. Kada su u pitanju prematurusi, znači oni su bebe koje su rođene skoro 2 meseca ranije. I kod prematurusa, roditelje prematurusa, pogotovo blizanaca, to je uvek sve puta 3 problemi. Nikad se ne zna, znači do 3. godine uvek može da se ispolji neka dijagnoza, kakva god, znači nešto što baš nije dobro. I onda je... Pobeže mi misao. To je hemomagla. To je hemomagla. Eto, saznali smo i to. Jeste, i nakon 3 godine, eto, znači... dozvoljeno je da misao pobegne, to je sve produkt upravo te velike borbe. Jasno. Ali, znate što sam ja htjela zapravo? Ta borba, da, bila je puno stresna, ali vas je ona ojačala da možda, kad ste tu borbu prošli i ostvarili sebe... Bravo, to ja i kažem, mislim, ja se šalim i ja kažem, ja vama moram da naplatim sve, znači u narednih vaših 20-30 godina, čitav ovaj stres, mislim, ovo generalno i jeste sve zbog njih. Da. Ali najveću moguću nagradu ste dobili. To mi u stvari, tako ja samu sebe bodrim, znači moram da se borim, ali zapravo, mislim, svi se mi borimo svaki dan, svako ima neki problem. Da. Ali ta rečenica koju ja spomenuh na početku, je li ona upravo bila ključ? Kad ste rekli da ste sa osmehom išli na hemoterapiju jer ste znali da ćete ozdraviti. Zato što sam ja to tako sebi predstavila. A dajte, preporučite, dajte savjet kako se to radi. Pa lepo, ja se sebi... Prvo, to je jako bitno, ja kažem svim ženama, znači, svima je neka velika trauma oko te kose. Ma mislim, to je nebitna stvar. Sad... Ja sam se sebi dopadala tako ćelava, nosila sam turbane i čim je kosica malo krenula da raste, ja sam batalila turbane, šetala sam tako, ja kažem, šetala sam ćelava kao da nosim krunu. Ja sam se sebi tako dopadala. I sada, znači, pre par meseci sam ja otišla kod mog frizera i rekla sam, daj, hoću opet da budem ćelava. I on kaže, ne, nemoj, molim te. Mislim, eto. Ali jako je bitno da tu žene uzmu stvar u svoje ruke, da ne čekaju da im kosa opadne, mnogi misle da im neće opasti. Ne, to ne postoji. To ne postoji. I neće umreti od hemoterapije, kao što sam ja mislila, zato što je to u američkoj kinematografiji. Mislim, ja sam odrasla na tim filmovima ljubavnim, gde ne muško ili žensko, gde jedan ode na hemoterapiju i nakon 3 hemoterapije umre, ali to nije, mislim, tako. Da. I prođete vi tu prvu borbu svoju i u okviru tih 11 meseci pojavi se novi problem, zapravo
drugi rak. Da. I vi dalje tako nasmejani. I to je zaista za pohvalu i nešto što ja rekoh na početku. To su ti pozitivni primjeri koji jesu primjeri, nadahnjujući primjer za sve druge koji prolaze tu borbu. Kako ste se tu? Ja moram da kažem da je to meni taj maligni kancer tiroide bio zapravo veći problem zato što sam ja profesor pevanja, operski pevač, koncertni pevač, nastavnik pevanja. Znači, mene je takva panika uhvatila oko tih glasnica. Ja sam sa takvim strahom, ja sam imala radikalnu mastektomiju godinu dana pre toga, ali ja sam na tu operaciju gde su mi odstranili cijelu štitnu žlezdu, otišla sa takvim strahom, doduše hvala mom fantastičnom hirurgu Marku Jevriću, mislim, koji je moj anđeo čuvar, koji me je smirio. Oni su odradili rudarski posao. Ta operacija je trajala 3 puta duže nego inače operacije štitne. Poseban tim su okupili sve da mi sačuvaju glasne žice. Jer je vrlo često se nažalost dešava da stradaju, mislim, glasnice pri toj operaciji. Da. I vama se to na svu sreću. Meni, mislim, ok, kao jeste, život je bitnije, ali ja sam vi ste dokaz kako razmišljaš, kako zračiš, tako privlačiš. Ja sam tada razmišljala kao, ali mislim, kao, ali šta ću ja da radim? Zato što su sa mnom u sobi bile 2 ženice koje su od prethodnih operacija štitne imale totalno oštećene glasnice. Da. Eto, možda i to još jedan savjet, ne slušati ni druge primjere, kada je i ova borba zbog koje smo pozvali. Mislim, verujete svom doktoru, svom hirurgu, to je najbitnija stvar. Mislim, morate nekome da verujete. Ja kažem, konzilijumi su strašni, prestrašni, ali moj hirurg me uvek smiri i hvala mu na tome. Stvarno. I pričali smo i više puta i kroz naš program o tom odnosu lekara, pogotovo kada su te takve dijagnoze u pitanju, da tada lekar zaista ima ogromnu ulogu u daljem lečenju pacijenta. Jer nekad ta reč, dodir kose, kada pomazi po glavi, mnogo više znači ženama nego... Čak je super i kad nešto prećuti, ne mora da mi kaže sve. Ne moram baš sve da znam. Uopšte meni ne interesuje sve. Ono što je zanimljivo da tokom cijele vaše te borbe niste otvarali bolovanje. Nisam, a kakvo bolovanje? Svaka čast. Kakvo bolovanje, molim lepo, ma nema nikakvo bolovanje. I odatle je dolazila, pretpostavljam, dodatna snaga. Putujete, eto i jutro ste ustali rano da odete do Uba. Pozdrav za moju direktorku koja me danas pustila. Ja sam zapravo otišla u polovini mog radnog vremena. Deco, nadoknadit ću vam za par dana časova. Eto, i to je ta motivacija koja vam je dodatno značila. Ta deca koju niste hteli da ostavite. Nisam, ne. Pa mislim, ja sam se osjećala sve vreme dobro. I onda ako se već osjećam dobro, mislim, nema potrebe da ja ležim i da zapravo time kažem sebi, pa ti si bolesna, nisam ja bolesna uopšte. Mislim, ja sam imala tako taj neki rak mali, koji sam posle izvukla, koji se malo i smanjio od te hemoterapije, pa onda, mislim, prosto ja sam to tako nekako, kao da nije ušte big deal. Eto. Mislim, znači, idem na hemoterapiju, lepa sam i tako ćelava i sve je super. Ja sam tada vodila decu i na neka republička pevačka takmičenja i osvajali smo lepo nagrade. Mislim, nekako ja sam zapravo tada najviše radila, više nego ikad. Najviše inspiracije je bilo tada. Jeste. I kreativnost. Jeste. Zato što ste cenili svaki sekund još više nego što je to bila situacija pretpostavljam pre. Upravo tako i poenta je u stvari, mislim da sam ja shvatila, a to mi svi zaboravimo, da ne treba uzimati ništa zdravo za gotovo i svaki dan, znači nijedan dan u životu ne treba uzimati zdravo za gotovo. Bukvalno kao hvala Bogu za svakom jutru novom. I hvala Bogu na ovom razgovoru koji vi ja sada imamo ovdje. I ništa se ne podrazumeva, mislim, mora da se kopa i rukama i nogama za sve. Prosto, a pogotovo za ovako nešto. Za kraj imamo toliko vremena da najavimo lepe stvari. To je koncert, gde, kada? Jeste, to je koncert, nastavljamo dobru praksu osvešćivanja žena u Narodnom muzeju. Ovo je već 3. koncert, ružičasti koncert. I hvala Anđeli Petrović, muzičkoj urednici koja je prepoznala i nastavila saradnju. Mislim,
ovo je bitna priča da se animira javnost. Sreda, 25. oktobar u 18 časova. Sa mnom će na sceni biti pijaniskinja Dobrila Miljković, imam gošće sopran Anastasija Holc, mezzo-sopran Nataša Rašić, jedna mlada violončeliskinja, devojčica prekrasna, Petra Miljković i imat ćemo fantastičan jedan plesni par, Miša Plavšić i Bojana Jovanović, sve sam rekla. Svaka vam čast. I to je u saradnji sa Udruženjem žena obolelih i lečenih od raka dojke. Budimo zajedno i ulaz je slobodan, ali su poželjne humanitarne donacije koje idu u udruženju. I moram da naglasim dress code ružičasto. Ružičasto, kako drugačije? Vi imate tu ružu, a ima svakako i simbol borbe protiv raka dojke. Hvala vam na ovoj vedrini i na ovom optimizmu koji ste ovde preneli i nadam se da su mnoge žene poslušale ovaj razgovor i da ste im bili onako baš jedna dodatna snaga u borbi koju vode trenutno. Sigurno sam zapravo da jeste. Hvala. Idemo sada, spomenuli ste udruženje, idemo sada mi tamo.